Jeste malo pre da je muzička gošća ovoga jutra Maja Berović. Maja, dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro, bolje te našla. Ono što ja moram da kažem gledacima, je jako teško dovesti Maju u jutarnji program, s obzirom na to da mnogo radiš. Pa jeste, iskreno, i ovo je danas, što rekao tvoj kolega, malo čas presedan. Zaista, bilo je neočekivano, ali eto, hvala Bogu, uspjeli smo da uskladimo sve to. Ja večeras imam koncert u Ljubljani, tako da ne znam kako ću doći, ali ću doći, to je sigurno. Što u prevodu znači da odmah posle jutarnjeg programa ideš u Ljubljanu. Jeste, idem na put, idem u Ljubljanu da se družim sa mojim vjernim fanovima. U toku je promocija tvog novog albuma, petog po redu. Jeste. I već možemo da vidimo, ima tu mnogo hitova koji su se izdvojili. Koliko si ti zadovoljni? Da li je ovo ono o čemu si razmišljao, o čemu si sanjala da ti se događa? Mogu ti reći da je ovo zaista i više od onog što sam ja razmišljala, mada nadala sam se ja ovom, naravno, kao i svaki umjetnik koji radi najbolje što može. Nadamo se najboljem, ali mislim da se kod mene zaista desilo sada malo i više od toga. Tako da zadovoljna sam, zaista presrećna što negdje album je prihvaćen zaista onako kako sam ja očekivala da će biti. Ljudi se nisu vezali samo za jednu pjesmu ili dve, bukvalno slušaju čitav album. Svaki je tu našao nešto za sebe. Tako da meni kao izvođaču je to onako najveća sreća. I to je i rezultiralo upravo sa tim da ti radiš mnogo, da si stalno na nastupima. Ali hajde da se vratimo malo u prošlost. Kada si ti počela da se baviš pevanjem? Davno je to bilo. Bila sam divojčica. Zapravo ja sam, kako znam za sebe, pokazivala sve moguće znake i talente za muziku. Jednostavno, za mene nije postojalo ništa drugo sem muzike. Tako da, inače, mi je moja porodica inače jako muzikalna. Moja pokojna tetka je bila profesor muzike, tako da je ona onako odmah u prvim tim nekim koracima vidjela da ću ja biti itekako muzikalna. Tako da sam od malih nogu počela da idem na sve te moguće dječje festivale. Pjevala sam i u crkvenom horu i u školi. Tako da, ali eto, prve neke korake sam od 13. godine počela da krećem onako malo profesionalnije s bendom. I evo danas kada pogledaš, već imaš pet albuma iza sebe, toliko već popularnih pesama koje publika voli, nastupa. Ono što želim da te pitam jeste i gde slaviš, odnosno gde pevaš za novu godinu. To je pitanje vrlo često danas. Jeste, pa sad je već krenula ta novogodišnja euforija i snimanja novogodišnjih programa. Ja ću novu godinu provesti radno i paradno, naravno, u Beču, u jednoj predivnoj hali, glamuroznoj, sa mojim fanovima. I reprizu moram isto tako da pomenem. Radit ću u Plitvicama, u Inđiji. Tamo sam već imala priliku da nastupam više puta, tako da ćemo se družiti ovog puta. A da li uspeš da se odmoriš umeđu vremenu? Da li nađeš vremena za sebe? O, da, da. Pa ja, mislim, trudim se koliko god mogu da imam neki normalan život mimo ovog profesionalnog. Tako da ovim radnim danima kada ne radim, onda baš onako pokušavam da dam sebi oduška i da se i odmorim i naspavam i da treniram i tako dalje. I malo vremena za sebe. To svakako nije danas, današnji dan. Ne, danas nikako. Nije ni prekjuče. Dobro. Hvala ti mnogo što si sa nama ovoga jutra i čućemo od tebe još jednu pesmu. Hvala i tebi. Evo, izvoli na binu, a ja ću otići do Alessandra koji sprema neki lep slatkiš za nas u studiju, za gledaoce i za...